ovde 200 metara odavde će nići najlepši stadion atletski u zemlji, biće završen u avgustu naredne godine. Pazar će imati nešto što skoro nema ni jedna opština, ni jedan grad u Srbiji. Evo sad je gore zemlja, vidjet ćete u avgustu, najkasnije septembru naredne godine, ovde će biti u potpunosti završen novi atletski stadion.